Dame i gospodo, uvaženi članovi gradskog veća, juče u komunikaciji sa predsednikom Srbije, gospodinom Sandom Vučićem, grad Leskovac i finansije su dobile pohvalu da smo među najboljim u Srbiji. Juče je bilo 737 miliona na računu budžeta grada Leskovca, od toga je samo 3 miliona 153 hiljade otišlo na 54. ratu dugovanja prema EPS-u. Znamo da ovi koji su bili pre nas, za sve vreme nisu platili ni jedan račun, ni za školu, ni za obdanište, niti za opštinu, niti za bilo koji javno komunalno preduzeće. Mi smo juče platili 54. ratu, 3 miliona 153 230,45 dinara. Znači, ostale su još 6 rata, što znači da ćemo do kraja tekuće godine isplatiti sve obaveze prema EPS-u. Danas je na računu, iako smo tada već isplatili 6 miliona 240 hiljada juče, danas je na računu našeg budžeta 733 miliona dinara. Od toga je ukupno plaćeno, opet, kao što vidite, iako je konstantno stanje, sa malim oscilacijama, danas je samo plaćeno sa našeg računa 7 miliona 892 hiljade, od toga samo za ekspropriaciju gospodinu Đorđević Ivanu 6,5 miliona. Iz ovoga možete da vidite da je fiskalna konsolidacija urađena u potpunosti, da je budžet stabilan, da je budžet likvidan i nije me čudilo što predsednik Srbije ne verovao da je moguće doći do ovoga, zato što kad nasledite 2 milijarde duga, a podsjetit ću vas da je tada budžet bio negde oko nešto više od 3 milijarde, onda vam dovoljno jasno da ste nasledili godišnji deficit i da vam je potrebno mnogo vremena da budete na stabilnim nogama. U sve obveze koje plaćamo i ne kasnimo jedan jedini dan, došli smo do toga da smo najbolji u Srbiji. Mnogo bolje nego gradovi koji su veći od nas, poput Niša, Kragujevca, a o Jagodini neću ni da pričam. To ne postoji nikakvo upoređenje po nijednom parametru. Zato bih iskoristio priliku da šefici financija čestitam, njegovim saradnicima takođe, na napornom radu, na energiji, na želji da iz velike dubioze, u vreme kad je vaš uvaženi kolega bio šef financija, kada smo razmišljali da od duga 2 milijarde, kada nam dođe na računu 3 do 5 miliona dinara dnevno, pa ne znate koju ruku prvo da zatvorite, sada je stanje potpuno drugo i slobodno mogu da kažem stvarna renesansa kad je u pitanju budžet. To što bi mnogi hteli da sad taj budžet potroši, koji godinu dana je konstantan, od 550 do 750 miliona dinara, mi to nećemo dozvoliti. Kao što vidite, rebalansom dodajemo još 500 miliona dinara, ili već 5 milijarde 600, da ne preciziram tačno, 5 milijarde 626 miliona 643 hiljada dinara, koji su potpuno realni. Ostvarenje budžeta sa 98,2% je nešto što smo mogli samo ranije da sanjamo i težili smo da dođemo do nekog od 85-90%. Ovo je zaista prošle godine što je ostvareno, prevazišlo sva naša očekivanja. To znači kad smo složni, kada svako radi svoj posao, kada svako ima svoje zaduženje, rezultati su neminovni u svim sferama života. I drago mi je juče što pred svima, pred premijerom, pred ministrom financija, pred svim ministrima smo dobili veliku pohvalu i ja zaista koristim priliku i članova gradskog veća i prisustva uvaženih novinara da prenesem da trud, rad, marljivost, posvećenost, odgovornost pre ili kasnije dođu do izražaja. Potrebno je samo izdržati
i potrebno je sve vreme se boriti bez obzira na sve prepreke koje postoje pred nama, da mi te prepreke otklanjamo. I drago mi je što imamo kritičare i drago mi je što imamo i one koje međusobno se ne uvažavaju, ne poštuju, ali kada pišu nešto, onda prođe vreme, pa sve to isto sam recikliraju i obnove, misleći će tako napraviti veliku štetu meni lično ili mom timu. Znate, o trgu, ja mislim da je preko 200 nešto tekstova napisano. Ja sam dao naredbu Zoranu Vukašinoviću i pravnom timu da sve pripremi materijale da predaju i organizovanom kriminalu i privrednom sudu, odnosno privrednom, da ispituju sve od početka do kraja i da izađu kasnije sa tim. Pri tome je toliko nerealnih stvari da to je prosto neverovatno. Kada napadate bankarsku garanciju od 18,5 miliona, taj novac je na naš konto, naš budžet. Kada kažu penali, da, ali imamo situaciju od 13 miliona dinara koji su oni završili, uradili, a mi im nismo platili. Tako da kad neko misli da je malo mudriji od nas, nek se pita kako to da su ti mudri ljudi već 10 godina u opoziciji, a mi koji smo lenji, koji ne znamo posao, građani ne prepoznaju to, nego nas sve vreme glasaju i sve vreme ostavljamo projekti za nas. Od kulture, preko sporta, preko komunalnih objekata, puteva, mostova i tako dalje. Već u ponedeljak ćemo zamoliti uvažene novinare da vide ono što sam najavio, to je rekonstrukcija Starevskog mosta, izgradnje novih mostova u tom delu, puteva u Predene, to je samo za par dana. Sve ono što smo pričali, mi to i ostvarujemo. To što mnogi modifikuju moje reči i što menjaju, pa već njihova odgovornost, ali dela ostaju za vek vekova. Marija, vaša dela i vašeg tima su odlična. Ja bih volio da načelnik gospodin Miloš Cvetanović zajedno sa najiskusnijim od svih nas, a to je gospodin Zoran Vukašinović, nađete zakonsku mogućnost da ljude koji rade dobro posao i koji imaju rezultate, nagradite ih mesečno, šestomesečno, godišnje, 10-20% povećanje plate, ali istovremeno i oni koji ne rade da upravo imaju manji priliv novca, ono što može po zakonu da se uradi, na taj način stimulišemo oni koji su vredni, koji imaju rezultate, za razliku od onih koji nisu. Ja bih samo šefici postavio jedno pitanje, pošto nisam stigao, ja sam uspeo za ovih zadnja tri dana da dođu najmanje 40 predsednika opštine, predstavnika opštine i tako dalje, što nije zabeleženo u poslednjih nekoliko decenija. I da Leskovac bude centar mnogih dešavanja i da mnogi poput gradonačelnika Šida prvi put u Leskovcu i da imaju fantastični impresiju u našem gradu. I ta slika će da se konstantno širi. I to što se nekima, zato što vole da pišu o tome, ne sviđa, građanima se dopada, oni to iskazuju na izborima, gostima se dopada, turistima se dopada i to je ono što je najbitnije. A mane, da li ih ima, da li greške postoje, postoje, mi ćemo ih korigovati jer su to blage varijante. Ono što bih voleo, a to je da u planiranom budžetu planirate za najbolje studente najveće moguće nagrade, za one koji osvajaju prva mesta na publičnom takmičenju imaju 100.000 dinara, da oni koji u toku te školske godine imaju 10.0 prosek imaju 100.000 dinara, podrazumevajući se da nijedan ispit ne prenose u narednoj godini, pošto po ovom novom sistemu mogu i po nekoliko ispita da prenesu u sledećoj školskoj godini, da tu mladu, talentovanu decu koji imaju izvrsne rezultate nagradimo, da oni koji veštački dobiju petice, jer kad imaju tri jedinice, onda dobiju peticu na kraju, neka i direktori, i ti profesori koji daju crvene, ali se to posle na fakultetu i tekako vidi. To je prva stvar. Druga stvar, nisam video, možda grešim, i zato vas pitam i unapred izvinjavam ako je bilo nepotrebno pitanje, pošto ne možemo da pomognemo javno komunalnim preduzećima, a isplatili smo
od transfer koji smo jednom dobili 450 miliona dinara, 195 za sve plate koje su kasnile iz perioda koje smo mi nasledili 9,5 do 10 meseci. Ostale su, znači, pijaca, dom, pa i ta preduzeća gde plate više ne kasne, plaćamo ih iz budžeta. Zamolio sam sve direktore da naprave racionalizaciju i da oni koji se dobrovoljno jave da žele raskid radnog odnosa, to uradimo. Nisam primetio da to ovde postoji, verovatno zbog toga što i direktori su se uspavali i čekajući valjda da treba mi taj deo posle ja da završim umesto njih. Pa vas molim da u narednom periodu ili sada je to možemo na skupštini da promenimo, ovo je usvajanje, ali je skupština najviši organ gde može da se sve ovo potvrdi, da se modifikuje, promeni ili ne izglasa na kraju krajeva. Pa bez obzira što znam da se zadnjih mesec dana od jutra do uveča radi na ovom završnom računu, ne samo vi, kad kažem, mislim na kompletno upravu za finansije, molim vas da vodite računa o tome, da se potrudite. Mi ćemo zamoliti predsednika Skupštine da zakaže sednicu 27. tekućeg meseca, dovoljno vremena da u komunikaciji sa ljudima, pored ovih mladim talentima, da ljudima koji im kaste plate, dobiju zakonsku opremninu, da smanjimo pritisak na plate tih javnih preduzeća, da lakše dišu i da budu pozitivnija, jer su samo još nekoliko preduzeća ostala da rade negativno, samo zbog tih zaostalih plata. Pa da uzmete u obzir i te parametre da bi već u narednoj godini mogli da mirno spavamo i da krenemo u nove projektne zadatke, a hvala Bogu imamo ih. Hvala lepo.